Ajde da počnemo od vas, gospodine Zelenoviću. Pretpostavljam da ste i vi pratili juče izveštaje i iz Brisela i sinoć ste mogli kod nas u direktnom prenosu da vidite i obraćanje gospodina Žiofre i predsednika Vučića. I kako biste vi ocenili ovaj izveštaj? Pa pratio sam izveštaj i sa jedne i sa druge strane. Ono što mogu da kažem to je da smo pali godinu. Dakle, ponovo neuspeh. I čuo sam i kad je predsednik rekao da eto sve je odlično, samo ta jedna stvar nekako nije u redu, to je naše usaglašavanje sa spoljnom politikom Evropske unije. A vi ne mislite da kažem, da je tako? Pa ne mislim da je tako. Znate, ovo nije pitanje da li su nekakvi elementi tog, da kažem, procesa dobri ili nisu dobri. U suštini mi smo u pogrešnom vozu. Kad ste u pogrešnom vozu, sve su stanice pogrešne. I ja ne vidim da postoji bilo kakva ideja da mi iz tog voza izađemo. I jutro će gospodin Bilčik rekao, hoćete li da se odlučite ili nećete da se odlučite. Kao kad ste učenik drugog razreda gimnazije, imate loše ocene u junu, u mesecu imate dve slabe, odete u avgust i od te dve jednu ne položite. Pali ste celu godinu. Ali da bi se popravila ta godina, kako vi kažete, šta biste vi uradili? Vi biste se, odnosno, da li biste, da ste vi u prilici da odlučujete, vi biste uveli sankcije Rusiji i doneli neki poen tom ispitu? Pa to nisu uopšte poeni. Dakle, ovde sad ne govorimo o poeni, ovde govorimo u suštini da li... Ma ja sam figurativno kako ste vi se izrazili. U kapacitetu da donosimo, odnosno da napravimo velike sporazume. Da li je država Srbija i da li je društvo Srbije sposobno da pravi veliki dogovor sa Zapadom. Mi smo na toj politici i ovim prethodnim izborima učestvovali i ušli u parlament na politici koju zagovaramo poslednjih dve godine. Je vrlo konzistentna. Mi očekujemo i tražimo i verujemo da je moguće napraviti veliki dogovor sa Zapadom. Iz tog dogovora nisu važni elementi postupka, nego su važni ciljevi. Ali moramo, ne možemo da zanemarimo. Razumem to kad kažete cilj, ali samo hoću da čujem i o ovim elementima. Pošto već i vi ste pomenuli taj veliki dogovor sa Zapadom, govorili ste o njemu i u kampanji i ranije bili ste gosti u ovom studiju pa ste to pominjali. Zato bih samo volila da vas pitam, jeste li vi sad u ovoj konkretnoj situaciji, ako govorimo o uvođenju sankcija Rusiji, da li biste vi ih uveli ili ne? Uveli bismo sankcije Rusiji jer mislimo da je to vrlo važna ili presudna stvar i ona nije važna samo za naš proces, ona je važna za naše vrednostno opredeljivanje kome, kakvom svetu mi želimo da pripadamo. Da li je sve to svet slobodnih ljudi koji naravno ima svoje mane koje smo mi mogli da uočimo ili je to tiranija i autoritarni režim. Na kraju krajeva podsjetit ću samo malo vaše gledaoce tome da je Ukrajina 90. godine imala referendum, da je 90. godine odlučila da bude samostalna država, priznata Ujedinjenim nacijama, vratila Rusiji svo svoje nuklearno naoružanje i nastavila svoj put kao samostalna država sa 40 miliona stanovnika. Tu državu je Rusija napala, izvršila agresiju i pošto naravno nije mogla da na vojnom planu ostvari one uspehe koje je htjela u kratkom roku. Evo sad se desilo da je Ukrajina krenula protiv napada i da će ona te zauzete teritorije osloboditi. U tom trenutku ruska vlada poteže atomsku bombu kao, kako bih rekao, argument kojim će ona zaštititi napredovanje i oslobađanje ukrajinske teritorije. Šta mi radimo u tom trenutku? Šta radi Republika Srbija? Hoćemo li da ćutimo? Hoćemo li da čekamo da padne atomska bomba ili ćemo to da branimo argumentima o nafti, o gasu, o cenama ili čime god. Dakle, kada padne atomska bomba, da, ja bih volio da čujem, ali ako padne atomska bomba, potpuno je nebitno da ćemo voziti automobile ili ćemo koristiti ovaj ili onaj gas. Dakle, sve druge teme postaju manje bitne.